Od danas do 8. oktobra trajaće Dečija nedelja. Kako će biti obeležena u vrtićima predškolske ustanove Naše dete u Vranju, saznaćemo od mojih današnjih gostiju. Dobar dan, ću najprije poželjeti vaspitačici Snežani Gradić. Dobar dan, Snežana. Dobar dan vama i vašim gledalcima. I evo tu su nam mali gosti koji će se sami predstaviti. Kako se zovete? Nađa. A prezime? Radovanović. Nađa Radovanović i? Vuk. Vuk, je li ima Vuk prezime? Mhm. Kako je tvoje prezime? Vuk Protić. Vuk Protić, bravo Vuče. Jel možete da nam kažete koliko godina imate? Pet. Pet godina i? Pet i po. Pet i po. Ko je stariji Vuče? Vi imam brata. Kako? Imam brata Vuk. Šta je rekao? Imam brata. A imaš brata, a ko je stariji, ti, Nađa ili ti? Sigurno je ona. Sigurno je ona. Jel se vi lepo igrate u vrtiću? Da. Kako vam je u vrtiću? Šta radite ovih dana? Pa ovih dana smo pričali o brodovima. O brodovima? Da. I šta si naučila o brodovima? Kakvi su brodovi? Veliki. Veliki? Jel bi volela jednog dana da budeš na brodu? Ne. Ne? Dobro, da čujemo Vuka. Vuče, šta je tebi najlepše u vrtiću? Pa... lepo mi je da se igram. A šta se najviše igrate? Pa... jel imate lepe igračke? Aha. Jedno kad dođemo u veću sobu možemo da igramo žmurke. Žmurke igrate? A reci mi, jel imate lepe igračke? A kakve su vaspitačice? Dobro. Jesu dobre prema vama? A jel mogu ja tebe da zamolim da ustaneš samo malo, da Čika vidi ovaj bedž koji si ti napravio, pretpostavljam, u vrtiću. Evo, i možeš i ti, Nađa, da ustaneš, da Čika lepo to zoomira i da vidimo te bedževe, pa ćete nam objasniti o čemu se tu radi. Evo, to je bedž koji ima Vuk i sada ćemo da vidimo bedž koji ima Nađa. Ustani, Nađa, molim te. Evo, Snežana, evo, vi ćete nam reći o kakvim bedževima se radi. Rekla bih da je ovo vezano za Dečju nedelju. Naravno, da, pa kao što ste i sami dali uvod, znači, ove nedelje obeležavamo početak Dečje nedelje koja će trajati od 4. do 8. oktobra. Moto Dečje nedelje je dete je dete, da ga volite i razumete. Sam početak Dečje nedelje, obeležavanja Dečje nedelje, jer, znači, današnji dan nam je rezervisan, evo, za gostovanje kod vas u emisiji. Zatim imamo razne govorne, likovne i muzičke aktivnosti na temu Dečija prava. Evo, videli ste, mi smo već od jutros bili vredni, pa smo mi neka naša prava i nacrtali i imamo bedževe koje smo zalepili. To će posle Nađa i Vuk da vam nešto više kažu o tome, pošto oni znaju to. Naravno. Zatim imamo organizaciju sa roditeljima radionice, ali to sve radimo preko Viber grupa zbog aktuelne epidemiološke situacije. Formiranje zbirki igara, svako dete donosi od kuće opis igre iz detinjstva svojih roditelja, to će oni sa roditeljima, bakama, dekama kod kuće već da osmisle kako. I mi vaspitači organizujemo igre na otvorenom, tako da svako dete ima priliku da pokaže igru koju je donelo Mostovi među generacijama. U toku nedelje očekujemo gostovanje pozorišta Bora Stanković u našem vrtiću, takođe na otvorenom, sa predstavom Pipi Duga Čarapa. Zatim, sledeći dan nam je rezervisan dan otvorenih vrata, gostovanje predstavnika lokalne zajednice. Jo, vaspitačec, se dobro je što nije toliko hladno, da smo dobro. Jel prijatno ovde, Nađa? Jeste. Drago mi je da ti je prijatno. Dobro. Zatim, četvrtak nam je rezervisan za saradnju opet sa roditeljima, takođe preko Viber grupa, da se prisete svojih detinjstva i šta bi voleli da su ljudi iz njihovog okruženja tada razumeli. Znači da nam napišu onako kratko, pa će to da sa decom i da obradimo u vrtiću. I završetak, kraj Dečije nedelje, promocija zdravog načina života, življenja, razvijanje sportskog duha, sportske aktivnosti sa rekvizitima, lopte, vijače,
I tako to, time završavamo dečju nedelju. Od uvek su vaspitači u predškolskoj ustanovi Naše dete bili onako ambiciozni i vrlo lepo pripremite sve te programe i priredbe i evo sada je korona tu, poštuju se epidemiološke mere, ali ste vi ipak pronašli način da obeležite ovu nedelju. Pa mi gledamo da to bude uglavnom u dvorištima vrtića, sve te aktivnosti svakodnevne, naravno u skladu sa vremenom, ali inače svakodnevno radimo sa decom ono što nam je sada po novim osnovama programa, te projekte, kao što je Nađa rekla, oni već znaju, mi smo krenuli sa projektom Brod, tako da se radi, znači nas ova situacija nije mnogo omela. Da, ali se mere maksimalno poštuju, što je dobro. Mere se maksimalno poštuju, od dezinfekcije na vratima, nošenje maski i sve ostalo što ide, pranje ruku. Da, nadamo se da vas kiša neće poremetiti ovih dana, s obzirom da će veći deo aktivnosti biti organizovan u dvorištima. Nadamo se, da, da nas neće poremetiti, pa najavili su lepo vreme, pa ćemo vidjeti. Dobro. Koliko su roditelji uključeni u organizaciju? Jesu. Ja moram da se pohvalim da su roditelji jako odgovorni, uključuju se, sarađuju za sve što je potrebno. Mi smo skoro u našem vrtiću imali sređivanje dvorišta u saradnji sa roditeljima i mogu da se pohvalim da nam je bio jako lep odziv roditelja. Sjajno. E sada da čujemo, deco, da li vi znate neko dečije pravo? Nađa? Da možemo da se igramo. Dobro. Da znaš još neko pravo? Da možemo da idemo u školu. Dobro. Još? To je ona i nacrtala, jesi nacrtala? Šta si nacrtala? Šta si nacrtala, da vidimo. Da možeš da imaš pravo da živiš u kući. Da, da ima pravo da živiš u kući. To si ti sama, je li to bila tvoja ideja ili ti je učiteljica pomogla? Da, učiteljica. O, vaspitačica, izvinjavam se. Dobro, da čujemo Vuka. Vuče, je li možeš ti neko pravo da nam kažeš? Da, ja sam nacrtao pravo da si još napolje. Aha, a jel možeš neko pravo da nam kažeš? Koje je tvoje pravo? Pa, idaš u školu, to je sve što znam. To je sve što znaš, jel tako? A vi ste meni malo pre izrecitovali jednu jako lepu pesmicu, jel možemo to da ponovimo i da svi naši gledalci čuju kako vi to lepo radi? Ajde, 3, 4, sad. Slušaj me, svete, baš je lepo biti dete. Uživam jer imam pravo da živim srećno i zdravo. Meni stiže sa svih strana nepruskana zdrava hrana. Kaže mama, kažu tete, odgajamo zdravo dete. Poljupci i zagrljaj i osmeha dva mene čine srećnom pa se znem i ja. Bravo, odlično. Svaka čast. Ovo, za njihov uzrast, ovoliko duga recitacija, boga mi, svaka čast. Je li bilo teško naučiti je? Ne, ja sam ujutru ustala i za sekundu sam je naučila. Ma naravno, svaka čast. A recite mi, je li vi ručate u vrtiću, je li imate obroke? Imam. Ajde da čujem, baš me zanima šta Nađa voli da ručka, a šta ne voli. Pa ja ne volim džem na hlad, pa pojedem praznu krišku. Dobro. A šta voliš najviše? Najviše volim... Ili voliš neko mesce onako da ručkaš? Batak recimo, pileći batak. Da, volim. Dobro, Vuče, ti. Ti mi deluješ onako kao da voliš sve. Kod tebe nema problema, jel da? Da. Šta voliš najviše? Pa volim ribu. Ribu, dobro. Volim i supu. I supicu voliš? Dobro. A šta ne voliš? Pa ne volim... Pa ne volim čorbicu. Čorbicu? Ja obožavam čorbicu. Dobro. Najviše belu. Belu čorbicu? A kako se pravi bela čorbica? Šta ima to u tanjiriću, jesi primetila? Ja sam neko meso, ne znam šta je
to krompirići i grašak i malo karfiol da bude ukusnije. I sve to voliš? Da. Ba bravo, svaka čast. Dobro, dečice. Rekli ste da imate puno igračaka, da su vaspitačice dobre. Jel uživate u vrtiću? A jel spavate u vrtiću? Nema spavanja, jel da? Ne, samo mali spavaju. A mali? Vi ste veliki, jel da? Da. Ma bravo. Naša grupica je najveća. Ni na donjem spratu nema toliko velika grupica kao što je naša. Ma bravo. A evo Snežana, kad smo već kod toga, koliko dece ima u grupi? Kako? Zvončica je skoro otvoreni vrtić. Skoro kako otvoren, funkcionišete? Pa dobro je, snalazimo se, imamo dosta dece upisanih. Sad zbog ove situacije pa se malo smenjuju se deca. Sad si prehlade u toku, pa nije sve korona, pa se... trenutno kod mene u mojoj grupi 12 dece je danas, ali inače imam 20 dece upisanih. Uh-huh. Po ostalim grupama također ima dovoljan broj dece. Dobro. Jel želite nešto, želite nekog da pozdravite sad ovom prilikom? Sada vas gledaju kod kuće bake, deke, mame, tate... Ali mi kući ne gledamo uopšte taj kanal, mislim da ga i nemamo. Stvarno? Pa možeš da pozdraviš nekoga, možda će te nekomšija gledati, na primjer. A rekli smo da nas gledaju mame, tate, da svi nas gledaju, gledaju drugari, sada, da. Ajde da čujemo, koga će Nađa da pozdravi? Mamu. Dobro. I tatu. Dobro. I baku. Dobro. I deku. Pošto uvijeka ne gleda, ne preko telefona, nego se šetka po gradu. Šetka se po gradu, ili da u kafić, na kaficu, jel da? Nema veze, evo da i njega pozdravimo ipak, može? Može. Dobro. I ujk. I ujno? Ujna ne. Uju? Jel imaš ujnu? Nemam. Aha, dobro, dobro, imaš potencijalne ujne, jel tako? Ajde da čujemo Vuka. Vuče, koga ćeš ti da nam pozdraviš? Evo gledaš ovdje u ovu kameru i mahni kome želiš. Pozdravljam mamu i tatu i brata i baku i deku. I baku i deku. Jel imaš neku komšiju? Imam. Pozdrav za komšiju, jel tako? Pozdrav za komšiju. Dobro, dečice. Mnogo vam hvala što ste danas bili ovdje. Ulepšali ste nam emisiju. Nadamo se da ćete se lepo družiti u vrtiću i narednih dana. Snežana, ja verujem da su vaspitači onako lepo organizovali sve i da će sve to proteći jesmo, onako kako jesmo, ste da, zamislili. Proteći će sve u najboljem redu, da. Hvala vam na gostovanju i vidjet ćemo vama. Se ponovo nekom drugom prilikom. Eto, poštovani gledalci, ugostili smo vaspitačicu i mališane iz vrtića Zvončica, predškolske ustanove Naše dete u Vranju. Ponovit ćemo još jednom. Od danas do 8. oktobra traje Dečija nedelja. Mi ćemo naravno pratiti ovih dana što se sve dešava u okviru Dečije nedelje i informisati vas.